Pesa assim toda vez. Tako je.
Veća naša.
Trako ne vidim ni ja. Znači možda on da je možda on kapitan. Da nije golovan. Ili je golovan. Ili je golovan kapitan. Čekaj da nas trako. Ajmo, Beri! Thank you.
sad je vodio 3-2 i ono i 3-3. 5 minuta na kraju. Umjesto da krenu za tu loptu malo zadržaju sredini, oni će povući kupiti i ovi. Ajde! Mi smo slabi, pa dobro, znaju, mi smo slabi na centra šutnika. Niti skako, oni centralni igrači. Sad ovaj.
Znači ćete futbolera. Vratimo vam, da.
Играй! Играй! Играй!
nije niko bio njegov. Otko ti ode, ne igre da... Ne igre da... Sutra, ne igre da uopšte. Thank you.
Vidite ti se smije!
Thank you.
Oh!